Prošla je prva manifestacija, ja sam jako zadovoljan onim kako je sve izgledalo, uz par propusta koji su postojali u organizaciji, moram da kažem, koji se nisu ni videli ovako sa strane, koji su prošli neprimetno, ali urađen je dobar posao i ja sam zaista jako zadovoljan i ponosan na sve ono što je iz Niša otišlo u Srbiju, u svet, u četvrtak veče. Poslata je i dobra poruka o onome kako će izgledati ostatak manifestacija, kako će izgledati ostatak proslava. Vidim da se dosta izgovorenog i viđenog izvrće na jedan ružan i neprimeren način i osjećam potrebu da reagujem po tom osnovu. Ne prebacuje se proslava u Beograd. Ono na što sam ja ovde ponosan je da smo uspeli da manifestaciju koja je mogla da bude i republička i državna i van nivoa ove države u najvećem delu prebacimo u Niš. Da vas podsjetim, Niš će imati 6 manifestacija od 8 koliko će se održati u celoj Srbiji. To znači ako će se održati sada nešto u Beogradu, ne znači kao što se interpretira u jednom zlonamernom delu medija, to ne znači da će se prebaciti proslavu u Beograd. U Beogradu će se desiti jedna manifestacija, u Viminacijumu jedna, u Nišu 6. I to pokazuje kakav je odnos države prema projektu i prema onome što je aktualna gradska vlast predložila.